Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdaški pretres. Danas ćemo imati priliku da, kao i na početku svake radne nedelje, odgovorimo na ona najinteresantnija pitanja koja su obeležila nedelju za nama, a pre svega počet ćemo od utakmice protiv Čukaričkog, još jedne važne i ubedljive pobjede fudbalera Crvene zvezde. Izuzetno važne. Svima je jasno koliko je Čukarički kvalitetan klub i koliko nam je često zadavao muke i probleme. Međutim, za razliku od meča sa Vojvodinom, gde smo takođe odlično krenuli, sada protiv Čukaričkog su golovi došli brzo i posle nije bilo dileme. Zvezda je prosto najbolji tim, to je svima jasno, igra najlepše, igra efikasno. Bukari je još jednom pokazao odličnu formu, postigao je dva gola. Saletu Kataj ne treba trošiti reči, mislim da je ovo šesti uzastopni meč da je postigao gol. U svakom slučaju, odlična forma našeg tima. To je posebno važno i zbog činjenice da se derbi približava. Imamo još jednu utakmicu do derbija i zato je to veoma bitno. Međutim, ono što je posebno potrebno istaći je odlična poseta i na ovoj utakmici. Bilo je preko 15.000 gledalaca i na to smo izuzetno ponosni. Protiv Vojvodine je bilo 20, sada je bilo 15.000. Održavamo jedan visok nivo posete i mislim da gledalci prepoznaju da zaista vredi doći na Marakanu i gledati Zvezdu koja igra sjajno, koja postiže puno golova i publika odlazi zadovoljna sa stadiona i zbog toga smo naročito ponosni i hvala još jednom svim zvezdinim navijačima koji su došli protiv Čukaričkog i naravno verujemo da će i za derbi stadion biti pun. Mnogo akcije je ispratilo utakmicu protiv Čukaričkog. Imali smo priliku da vidimo da su i naši fudbaleri našli ulozi glumaca. Čini se da ono što je najbitnije jeste to da su mališani mogli da dobiju besplatno učešće na Zvezdinom kampu. Ukoliko budu upravo na ovom meču, možda je to njih i najviše obradovalo. Jeste. Imali smo na 10 pozicija postavljene kutije gde su deca, naravno, sa roditeljima mogli da ostave svoje podatke i da učestvuju u nagradnoj igri. Mislim da imamo negde preko 500 prijava za Zvezdin kamp. Zbog toga smo rešili da ovu akciju nastavimo i na sledećim utakmicama kada Zvezda bude bila domaćin, ne računajući derbi, naravno. To je komplikovano organizovati za vreme derbija. Međutim, posle derbija, na prvoj sledećoj utakmici će takođe ova akcija biti aktuelna. Veoma smo zadovoljni što je toliko interesovanje mališana. Zvezdin kamp se održava u junu, tako da ima dovoljno vremena, a mi ćemo u toku ove nedelje, odnosno neko od fudbalera će u toku ove nedelje izvući prvog dobitnika te nagrade. Poznato je da delimo tri mesta na Zvezdinom kampu, pa ćemo tako za svaku utakmicu deliti po jedno. Ovoga puta ćemo izvući srećnog dobitnika i naravno to objaviti na našim društvenim mrežama. Znamo da su naši navijači koji su kupili i očitali kartu za utakmicu protiv Čukaričkog dobili ulaznicu za večiti derbi i imaćemo priliku da ga gledamo naredne srede. Jeste, pre toga imamo važnu utakmicu u Ivanjici, važnu pre svega zbog činjenice da želimo da zadržimo ovu prednost na tabeli koju imamo i naravno da u derbi uđemo što bolje motivisani, zato je ta pobeda važna. Međutim, i taj gest se pokazao kao veoma dobar. Kao što kažem, bilo je 15.000 gledalaca. Naravno, dobar deo toga su sezonci koji nisu kupovali ulaznice za derbi, ali eto, već sada možemo da pretpostavimo da će biti negde oko 5.000 gledalaca sa kupljenim ulaznicama na derbi, odnosno već sada ih imamo, a podsjećamo naravno da su karte za derbi u prodaji, pre svega online, i da mogu da se kupe od danas, odnosno od juče, u zavisnosti kada se bude emisija emitovala, putem online-a, odnosno interneta, a biće uskoro i na blagajnama i tada će gledalci i odnosno naši navijači pre svega moći da ih kupe i na Zvezdinoj blagajni na Marakani. Imaćemo priliku ove nedelje da vidimo nešto što je sigurno nedostajalo našim navijačima, možda čak i od ovog perioda od kada je korona počela da vlada. Crveno-belo veče nas očekuje ovog puta u Požarevcu, tamo će biti i prvotimci Crvene zvezde i svakako jedna velika, možemo slobodno reći, nagrada za sve one navijače Crvene zvezde koji će biti tamo. Jeste, mi smo sa tom lepom tradicijom morali da
prekinemo kada je počela korona, međutim sada smo je ponovo uspostavili. Poznato je da je možda i najstariji aktivni klub navijača trenutno u Požarevcu. Tom prilikom će se Borjan Jeraković i Golman Vasiljević pojaviti na crveno-beloj večeri i svi koji tamo budu bili će moći da se fotografišu s njima, da se druže s njima, i to je još jedan način da pokažemo koliko respektujemo zvezdaše u svim gradovima, u ovom konkretnom slučaju u Požarevcu. Imaće priliku sigurno svi zvezdaši da uživaju. Nama je bilo veliko zadovoljstvo da pretresemo sve ove aktuelnosti iz nedelje za nama, da najavimo ono što nas očekuje. Vi i narednog ponedeljka budite sa nama.